zapošljavanje već tradicionalno dugi niz godina organizuje sajam zapošljavanja i to dva puta godišnje. Ovakva mera za zapošljavanje smatram da je jako zahvalna i dobra, zato što veliki broj poslodavaca kao i nezaposlenih lica imaju način da kroz direktan razgovor i kontakt dođu do obostranog zadovoljenja njihovih potreba. Tako da mislim da je ovo jako dobar vid i nadam se da će da se nastavi sa tom tradicijom jer je jako dobro. U Srbiji, kao i u Pirotu, nažalost, postoji problem nezaposlenosti. To je evidentno i opština Pirot će i u budućnosti raditi na tome da se broj nezaposlenih smanji. U opštini Pirot se u budžetu izdvajaju jako značajna sredstva radi poboljšanja položaja nezaposlenih, koje zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje kroz programe ostvarujemo, kao što je program samozapošljavanja, stručne prakse, kategorije teže zapošljivih lica i javnih radova. Tokom ovog meseca je potpisano čak 87 ugovora sa nezaposlenim licima i tako je došlo do zapošljavanja ovih ljudi, što se nadam da će biti i u budućnosti. Hvala bi ovaj sajam i poželjala da tako se nastavi dalje.